Znači tebi. Dobro večer, Darko. Ko je taj reper koji je bio sa Anđelom? O ne, ja sam to rekao, evo, Matora, samo ću ti reći, kad sam ja to tebe pitao, dan, dva, pošle nego što je ona ušla, da li znaš da je ona bila s njim? Da. A nikako to sada ja njoj kažem, tante, za kukuriku, to što je me uvredila. Nego sam pitao tada Maturu, niti sam ja nju gledao prostor, niti ja znam da je to stopo. Jeste ili nije? Šta? Šta ti je Matora tad rekla? Molim? Šta ti je Matora tada rekla? Da li je to istina? Matora mi rekla da nema šanse da je to istina. Nema šanse da je to istina. Ja samo jedinu priču koju znam, gde sam pitala Anđelu da se krilo nešto, jeste vezano za Mensura, pa je posle ona to potvrdila. A ovo ne znam, ali znam ko je rekao Miljanu, ali neću da se mešam u to. A Miljana je pitao onako, kad je ona ušla, ništa ja ne... Da ne bude to sad, ona mene uvredila, pa ja nju hoću da uvredim. Nego sam, ja to njoj rekao dok ona još nije, dok je bila, ili normalna, odnosimo samo. Ma tek ušla bila. Niti sam pitao Maturu, je li ona bila s njim, rekao mi taj i taj. A pitao je Maturu, izvini, samo da te prekinem, zato što Matur odlično poznaje osobu koja je to rekla. Ne, tebe poznaje. Ona je, bez ikakve zle, vidim, evo sad pričam. Matura, ti znaš tu osobu koja je to rekla. Ne, nego poznaješ nju. Zna i mene i tu osobu. Bez ikakve zle namere. On ti kad si ušao, ja sam rekao, ona je meni super, znaš kako sam mišljen imao o tebi, rekao, čuo sam da je ona bila s njim, šta ti misliš o tome? Kao da ti je čudno bilo kad si to čuo. Da, da mi je bilo čudno, rekao, ona je s njim. Da li je ta osoba, taj reper sa kojim je Anđela, po tvojim saznanjima, Miljane, bila, Jackson? No, neću pričam uopšte. Da li je to Jackson? Nije. Bože, oprosti, daleko bilo. Evo, sad ću reći da nije kun, znači nije Jackson, nek se nam neće kunem. Nije, nije, da, neću da dozvolim. Ali neću uopšte pričam o tome. Nikad u životu neću dozvolim to. Ni zbog njega, ni zbog tog što mi je rekao, ni zbog ove cijele priče. Iako neki ljudi nemaju poštovanja prema, ja sam to danas rekao u afektu. Da li sad ispada da pucaš iz prazne puške, da imaš neka saznanja, ipak nemaš? Šta kažeš? Pa ispada kao da pucaš iz prazne puške, kao da imaš neka saznanja, ipak nemaš. Čovek mi je rekao glavom i brodom sjedlo na ručku kod Ace Bosanca, prema što ću ući. Čekaj, rekao ti taj čovek što je bio sa njom ili neki koji 100% zna? Ne, neki ko kaže da 100% zna učesnik zadruge 5. I ja pričali ovako o našom štaku. Pa evo sad mi reci da vidimo. Evo ja sad želim da se to raščivija. Ko je učesnik zadruge 5 koji će to... Mi sjedali i jeli. Da bi se oglasio, Darko, ja sad želim. Šta? Reci mi koji je učesnik zadruge 5. Ma nema šta, vidi. Ne, ima! Ja neću dozvolim laži na svoje ime. Pa ja bih hvala da znam komplet pa da znamo istina ili nije. Ja sam učesnik zadruge 5 bila. Želim da znam ko je taj ko je lagao meni. Da ne bude to, ja to njoj rekao jer je ona mene uvredila. Ja sam to pitao Matoru. Još jedan put ti kažem. Ne, da, da, jasno mi, jasno mi. Na najnormalni način. Čim je ušla? Izlaziš napolje. Čim je ušla? Ništa ružno i nisam... Nemo da ti istiram sada. Maturu pijem. Nemo da ti istiram odmah. I rekao sam... Jesi čuoš, gledaš mene, ne gledaš njega. Dobro. Ništa mi ne treba, razumiješ? Neću da napinjem. Budeš i podigla glas. Gdje ćeš, možeš da pričaš normalno. Ako ne budeš mogla, pričaš i izaći ćeš. Jer ovo je kraj moj. Ali neću, ne neko laži na moj... Možeš ovako isto da pričaš. Jesi li ti bila sam isto istražit ćemo mi to svakako. I ti me za naravno... Ako Bog daj, straži što prije, Darko, molim te. Znači, slobodno potražite, ali ja ti kažem... A čekaj, a reci mi, tebi je rekao to bivši učesnik zadruge 5, a da li je taj reper nekad učestvovao u zadruzi? Pa ne bito, pa sad ti kažem da jeste, imaš i dvojicu. Imaš i dvojicu. Repera? Imaš i dvojicu. Razumeš? Jeste bio dečko ovde, da, u zadrugama nekad. Pa imamo Jacksona, imamo Vojketa, imamo Palketa, imamo Ša. Vuka Moba, imamo Ša. Tako je. Eto, tražite. Imamo Čorbu, imamo onoga slobodanoga. Učestnik zadruge 5. U razgu. Sada je true. Sada je true. Da, ja znam svako. U zadruzi 5. Mi kada sam ulazio u šesticu, znači nešto vamo, sreli smo se, kao šta radiš, ajde kada idemo da jedemo, ajde. I priča najnormalnije. Ja kažem, što sad ne mislim, on je sve najlepše. I kažem, neko, super je veo sve kako ispalo. Ja sad tu njih zajebavao na Instagramu, znaš šta sam radio. I rekao nam je devojka top, rekao naš svaka čast, rekao, hvala Bogu, uđe neko normalno. Maka, nije ona uopšte tako naivna. Rekao, nemam pojma. Pa kao, znaš, brate, i on meni kao, znaš, to, još to, gledam, dojedu ovo ušlo, nego izušlo, niti sam znao da će ona ući, niti me zanima. Kad je ušla ovde, ja Maturo je prišao, znači, tu noć ili sutra ujutru. Rekao, da li je moguće da je bila s njim? Znači, isto komentarišete, da, pitaš, da. Znaš, onako, ništa. I to danas ja nisam ni rekao, ti si bila s njim. Nego, jesi li ti bila, možda s nekim. Rekao, nije, ja sam sjel.
Nemam ja taj uopšte, niti ja tvrdim da ona bila, niti ja sad napinjem da ona bila. Dječko rekao meni, sad ja uvodim tog dječka. Taj otko, ja vidim, ne znam status tog momka uopšte napolje. Tog dječka. Ja njega znam iz grada na Ćao Ćao, poštujem ga. Neću uopšte da ga povezujem sa bilo kim. Tebe materam za mode da ne kažeš nikad ovde njegovo ime. A ja kad budem izašao, ja ću da kažem, bez ikakvog problema, kao što sam rekao, Matoroj, ko mi je rekao, znači bavimo im trebi, ali na stvari u 50 godina. Taj što je rekao Miljanu, to je najveći lažnog koji je bio u zadruzi. Taj što je rekao najveći lažnog koji je bio u zadruzi. Dokazan lažnog. Ali kako ti, Mićo, možda znaš da li je ona bila s nekim ili nije? Evo, ja sam dao naznak, evo. Dao sam naznak, najveći lažnog u istoriji zadruge taj. Taj što je rekao Miljanu. Najveći lažnog u istoriji zadruge. Nije Pavle Ivanović. Ne, nisam to rekao. Nije majke. Taj što je rekao Miljanu je najveći lažnog u istoriji zadruge. Opet ti kažem. Ja sam to pitao na najnormalniji način. Danas sam to pitao. Niti bilo kakvog revolta, niti bilo čega. Znam ja, tu su neke pokrenute, neke priče o mene, o nekim sanducima, nekim budalaštinama. Ljudi lažu. Ja nisam rekao da tvrdim. Ovdje ima ljudi koji tvrde da sam ja uradio neke stvari. Ja sam danas Ivanu zamolio da se obrati pažnja na to. Rekao sam, ako je to tačno, ću istog momenta izaći odavde sa kaznom. Znaš, ja jako mrzim laž. Tako da ja ne garantujem, niti tvrdim. Ne, ti si rekao, podelio tvoje saznanje. Šta je tebi rekao neko drugi? Pitao Matoru, kad je ušla, opet kažem. Dijete mi je bilo potpuno, ono, cura bila normalna. I ja... Čuo sam, rekao, da li je moguće da je ona ovakva bila s njim? Kaže, Matoro, ja to pripučujem. Ja, rekao, bio na seo s ovim, čovjek mi ispričao. Kao, Matoro, ma ne znam, kaže, verujem, ja bi znala. Čak i kad su se ona kola spominjala. Ja sam pomislio da nisu možda neka njegova kola, jer on, ne znam, rekao, da li ima on kola nekih... Ne znam koga sam pitao šta on vozi u pičku, u materinu. Ovdje sam nekog pitao, ja znaš ti šta vozi taj. Ma ne, Adam Đogan je lupo, neke gluposti. Pritome, Pavle Jovanović, dječko, ni nema džipa. Onda ne gledam, stio se mešam. Pa dobro, on nije reper, ovdje pričamo o reperu. Da, ali bilo je prvo džipa. Znači, to je bila ta priča. Ništa, niti sam ja nešto dalje to peto, niti sam bistrio. Zato mene zanima s kim je bila moja žena pre mene. Ne da ja sad bistrim unazad ko je bio s kim. Razumeš? Ako i pozdrav za moju suprugu i porodicu, ništa mi se sekirate. To će biti okej. Hvala, Miljane. Anđela, čuli smo neke... Ja sam pitao danas nju. Ja ne čujem sad, samo nek završi on. Čuli smo te neke potencijalne predloge. Ko bi to mogao da bude? Šta kažeš ti? Ma ja ću da ti kažem da se odmah sad javno oglase svi ti reperi, koji ni ne znam ko su svi ti ukupno, znam Ša, pozdrav za Ša, znam da Ša sigurno u životu takvu glupost ne bi izjavio ili ispričao, nebitno. Nek se svi javno oglase, Anđela Đuričić nikad u životu ni sa jednim dečkom iz ove kuće, pogotovo koga ne zna, vani se nije vidjela, bila u vezi ili kamo li nešto imala treće sa njim. To rekla kazala, kao što Miljan kaže, pa rekao mi, ja sam čuo, pa da proverim. Te rekla kazala, priče me ne zanimaju. Ja molim, sad ne znam koje si sve imena naveo tu od tih repera, ti znaš odlično. Ja te sad molim lično da se svi oni zajedno oglase, da li mene uopšte poznaju, pošto ja za neka imena prvi put čujem taj Vojke, Pan, nešto, ne znam ko su mi, šta su. Neka se oglase, jer ja neću da dozvolim da se dovodi u pitanje uopšte moja čast sa te strane. Šta sam uradila ovdje, svi te kako zna. Dobro, znaš Čorbu, znaš Vuka Moba, znaš ostale. Ne znam, kako znam, odakle ja sa Čorbu znam, bio tu mjesec dana. Da, čula sam za Vuka Moba, za tog Vojketa nikad nisam u životu čula, znam pjesme od ovoga i to je to, ali ne znam ljude. Čorbu znam, tu bio mjesec dana čovjek. Ni njega ne znam, ako ćeš iskreno. Kažem, opet ponavljam, istražit ćemo. Ne čujem te. Ne znaš kraj. Nisi kraj. Istražit ćemo mi to. Ostani tu, Anđela, svakako ubaci se kako bude želela, volao bih Ana da se pridruži.